Ona čovječe, daj ti neko pratio. Ako računaš kjer, onda jasno. On je krenuo da ide gore, dole. I zaterirao. Gde? Kod bolet u septičku jamu. Propade nam plan, pa šta ćemo sad, kako ćemo naslepo? Milorade. Molim, šta je bilo? Ko je Aca Beton? Aca Beton je dole. Gde je Aca Beton? Dole, tiho ne viči.